Pre nego li krenemo na usko ekonomske teme današnje Srbije, moram da vas pitam sledeće. U jednom tekstu napisali ste da jedno civilizovano društvo danas možda više počiva na osjećanju stida nego li što počiva na poštovanju zakona. A vi u Srbiji primećujete jedan zanimljiv fenomen, fenomen nedostatka i gubljenja stida. Sva društva od pamtiveka funkcionišu zapravo na stidu. Pravo uređuje neke segmente naših međusobnih odnosa, ali ogroman deo tih odnosa ne uređuje zakon. Da li ću lagati ili neću lagati, da li ću biti častan ili nečastan, da li ću se ponašati pristojno ili ne, da li ću poštovati ljude oko sebe ili ću biti bahata bitanga, ne uređuje zakon. Pogledajte Srbiju danas. Ja sam se pitao, recimo, kada gledamo realitije, da li ti ljudi koji su tamo imaju roditelje? Da li imaju decu? Da li imaju prijatelje? Šta se dešava, recimo, kada otac ili majka gledaju u tom programu seksualni odnos svoje ćerke sa nekom bitangom? Ili s bilo kim, ne mora da bude bitanga. Kako je moguće da se to dešava? Kako je moguće da ne postoji niko ko kaže, alo, dete, dete moje, pa ti mene vređaš, ti mene ponižavaš, ja treba da izađem na ulicu sutra. Ništa. Ništa, pazite. Pogledajte naslovne strane novina. One, te novine, promovišu seksualne radnice. Niko se ničega ne stidi. A da ne kažem da pogledamo realiti koji se dešava u Skupštini Srbije. Da li je moguće da ti ljudi koji izgovaraju te tekstove koje im je neko spremao, da li je moguće da oni nemaju u kući nekoga ko će im reći brukaš mene? Brukaj sebe, ali ti sad mene brukaš. Dakle, taj osjećaj stida upravlja nama, dakle, hiljadu stvari koje bi nam bilo drago da uradimo, ne radimo, zašto? Pa osjećamo stid. Neko će mi sutra reći, Katiću, ali te nije sramota ovaj? No? To ne znači govorim o sebi, da nisam uradio stvari kojih se stidim. Ali taj stid ostaje u vama. Dakle, on je kontrolor vašeg ponašanja. Ako stida nema, potpuno je nebitno kakve ćete zakone imati. Jer, ponavljam, zakoni određuju mali deo našeg ponašanja.